on se nešto vrati, hoće da kaki. Neće. Hoće da kaki ako si iskaki. E ljudi, uzeo sam jednu bebicu. Vidi ovog, vidi ga, čupavac, molim te, kao lav nek. Idemo sada da ga kupamo. Pobiše se, pobiše se. Mano. Ne, ne. Dupaj samo. Jo, gledaj kako se ulaze. Uzeste mi fokus, bre, ej. Baš su onako kraljevski psi, moram da kažem. Jao, oni me ujedaju. I ćao ljudi, dobrodošli u moj novi video, evo ga drug, stigo je. Kao što vidite, okružen sam pomerancima, sjećate se mog videa, živim sa 7 pasa, e pa danas ću živjeti sa 100 pomeranaca u jednoj kući. Biće najslađi mi bedići ikada koje sam video, došao sam u odgajivačnicu VIP Pom Stars, oni imaju, ja mislim, najlepše pomerance koje sam ja do sada video i u saradnji sa njima ja ću danas 100 pomeranaca čuvati, hraniti, paziti, kupati. Evo oni, oko meni ih ima milion, samo da vidim da će doći, dođite! Dođi. Ima ih milion, ali vidjet ćete ih sve u videu. Pa možemo da krenemo da vam ih pokažem. Ima i malih beba ovde dosta. Ima i ovih starih, šarenih. Tako da, svi su kao neki medvedići. I ja jedno čekam da ih sve upoznam jer ih ima milion. Ne znam da li ću uspjeti da pomazim sve danas. Tako da, evo, ovaj mi pobego. Vidite ovog, molim vas kako je slada. Molim vas kako je malo. Je li ovo odrasto ili beba? Beba. Beba, joj, boze. Ništa, idemo ljudi. Ajde, ajde, ajde! Idemo svi drugari! Okay. Inače, ovo je Justin, vidite ga, on je, ja mislim, među ovima ovdje jedini crn. Vidi ga kakav je šmeker. A ima onaj jedan koji ima predugu dlaku, čekaj, ne mogu da ga nađem. Vidi ga tamo, molim te ga snimi. Doći, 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 doći! Ne, vidiš, on je kao ja, samac. Ne zanima ga ništa. Ajde, dođite! Nisu gladni, dobro i hrane ovdje, koliko sam skontao, pa nešto ih ne zanima mnogo hrana, više bi da se igraju. Ali dobro, nije teško. Čuo sam da jedu neku specijalnu hranu, jer dosta se pazi njihova ishrana, jel tako? Sve se prati, baš su onako kraljevski psi, moram da kažem. Baš moraš da vodiš računa o njima, to Cale najbolje zna. Cale, gdje si? Dođi, Cale. Samo iza kamere, molim te da mi ne kvariš kada. Jeste, mnogo su slatki, osjetljivi su. Evo, vidiš, svađaju se. Ti imaš dva pomeranca, ali ne izgledaju ovako, Cale. Bravo. Ne izgledaju baš ovako. Ajmo, ajde, dođite. Vidi, kako sam sljadak. Da pusti malo Justina Bibera, da i on ručka. Sad će Selena Gomez. Ovdje, ovo je za drugi tube, ovo nije za YouTube. A vidi ga ovo, i ovog belog nisam ni pipnuo. Gde si? Ne, Justin Biber mene juri, on se zaljubio. A ovaj Kobi, njega ne zanimam, ali dobro, nema veze. Kobi! Pa stvarno, ovo više je sramota za ovaj YouTube. Udarit će mi strajk da se pare ovdje pred kamerom. Ček, vidi ovog, vidi ga, čupavac, molim te, kao lav neki, kao medved i lav pomešano, molim te, vidi ga. To je Daniel. Stvarno? Je. Daniel. Cale, pa ti si ih već naučio. A dođi snimi mi s tebe ove ovdje koje uopšte ne zanimam. Nema veze. Vidimo te, pa što vas ne zanimam ja uopšte, a? Nisam vam interesantan. Ovo su hejteri na mom kanalu. Uopšte ih ne interesuje. Ali ti vidi ga ovaj medved. Bože, kako ste slatki i čisti. A znate šta sam čuo zapravo? Da jel oni kad su u kake mogu da u kake dlaku, jel tako? Ja ću morati da ih kupam posle, ako se neki bude ukakio, možda je neki do sad već kakio, tako da ću ja morati i da ih kupam. A Cale mi je rekao da ja uopšte nisam nežna osoba i da ja mogu da im naškodim kad ih budem kupao. Tako da vidjet ćemo da li će to da izgleda okej ili rekao je Cale malo pre u autu, evo ga sad čuti, rekao je ti ćeš im slomiti noge. Jer se Andrija je jako agresivna osoba, tako da ovo je ipak jedna nežna rasa, divna, plemenita. Jel misliš da bi pomeranci bili super za mene? Oni traže negu, aktivnost, konstantnu, nisem. Da, Cale mene proziva da ja svoje pse ne čuvam kako treba. Tako da možda pomeranci nisu za mene, ali... E, društvo, sad smo prešli ovaj deo za bebe, kao što vidite. Ovdje je jedna beba pomeranca koja ima 2 mjeseca i sad ću ja, samo da pazim da ne padne, sad ću ja hraniti ovom paštetom koja je za prelazni period, znači kad prestane da sisa. Evo ga, vidi kako ručka. E, a isti ko ja tako sve, da ne kažem, usere. Tako ja sve izmažem kad jedem, tako je i on, evo. Na mene će da bude, iskreno malo i ličimo, imamo sličnu boju kosa, mislim dlake i kose. Ali stavim u botiku da mu ne sjebe slaku. Pa, inače Cale mi je asistent koji nije baš nešto dobar asistent. Nemojte, molim vas, moraš da paziš. Andre, ne vezuj ga. Nisam vezao. Nastavi, molim te mi vrati. Vidiš da se uzbudio, čeka da jede. Nisam moja gladna. Bože! Imaju oni inače...
Ej, čao Stevo, ja se snijam u ovom videu. Inače, oni imaju i mlađe ove bebe koje ćemo kasnije da vidimo, ja sam čuo da treba na špric da ih hranim. Ovo iskreno nije bilo teško, jer ovako hranite sve bebe. Da? Da, sve bebe tako hranimo. I koliko puta dnevno jedu? Tri puta. Sali, lupaš gluposti, nemaš pojma. Večera, mi kad ručamo, mi ne večeramo, ali za bebe to ne se na odnos. Beba ja, mora da ja, jede. Ja, stvarno tri puta dnevno. Šest puta. Znači šest puta. Ja, ajmo, ovo previše sam mu ja dao, baš je mali nekako. Nije previše, mislim. Inače, molim vas da vidite u odnosu na moju ruku koliki je ovaj, a tek ćemo vidjeti i manje. A je li težan život s pomerancima, recitni? Pa, iskreno nije težan. Nije težan, blavno. Za sad je interesantan, ali zamisli ovako ceo dan, pa ja ne bi imao život da moram i da blejim sa društvom i da hranim svakog ovako posebno. Da. Kad ću idem u diskoteke, kad ću... Nema diskoteju, kakva crna diskoteka. Ale, ti imaš dva pomeranca, kakav je život sa pomerancima? Prelep, zaista, mnogo se... Zato si ih odnao roditeljima, ne čuvaš ih ti uopšte, jel da? Reši bre, reši! Naučemo montaži. Bukvalno izgleda kao neki medvedić mali i uopšte se ne pomera, vidi? Medenić, mi ga uopšte zovemo se medenić. Uopšte se ne, oni ko što se koprci ili ništa, samo je tako mirno. Pa koliko ti je ruka, ne bi se nija pomerao. Nika kako prekrasio ruke, donesi mu cijelo ovo. E, donesi mu. Ajmo. Evo, stiže mi, ovo se zove Milica. Pa čak ovo je veći od njega. A ne, to mu je kao isti, druga. Vidi, molim yes. Te. Isti! Yes. A da će da se igra? Mislim da je premali da bi se igrao. Znaš kako će da se igra? Vidi ovo. Ovo Lea radi za spotove, inače upravo sam joj ideju. Lea im namaže pašteticu na ovo. Upropasti mi dekoraciju. Pa e, da sad mi se... Pa treba da ga juriš, bebo. A joj, Andrije, što mu to radiš? Katastrofa! Muči ga! Pa ne mučim ga! Ne liži! Hranim ga. Ja moram da napustim set. on se nešto vrti, hoće da kaki. Neće. Hoće da kaki, ako si iskaki, kaki će, 100%. I traži da kaki. Briši govno. Jao, kaki, kaki. Pa drži da ga. Da ga pomeri, pa šta da mu radim? Drži ga da ne padne. Pa ne ide ka kaki, šta je? Jesi normalno da padne? Iskakio se. Pa ti. Već je govno njega. Pa skloni ga da ne stajte u govno, gospode me skloni. Pa živi s pomerancom, jao. Ja sve mogim da mu obrišem. Smeš. Ima sve ovde. Ajde, lepo, lakano. Jao, ima sve govna, Cale, molim te ti. Ajde, govno, čisti. Ajmo. Jao, Cale, ti. A šta ti misli da je to slatko, samo ne izgleda. Jao, pa ovo ne mogu da dođem do govneta. Ne, možemo tako. Kako ćeš dete kad budeš imao? Brže. Znači, Cale, dete nema dlake ovako. Andrija, šta ga tapkaš, Boška me uprosti, kuraš. Bolje da ga kupam. Lepo da ga napiš. Pa mislim da ga kupam, ne mogu ovako da ga Andrija, pojde kako je miran, znači... Cale, pola sam prstima obrisao govno. Andrija, molim. Ali vidi sve mu žuto, mora da se okupa, ne znači, može... Znači, moraš tako. Lepo, znači ne možeš tako. Sve vreme radim lepo, neće. To naviko, pre, na ono, pustiš ga napoj, on se isere i to je to. Znači, a moram... vidi, ovde ostalo su govno na krevetu. To da počeš ne, to. Malo se osjeti, ne možete da osjetiti preko kamere, kompanija to je čisti preko. Ti ima još jedno iz dva puta. Jao, i umacao sam ruku. Umacao si ti nešto drugo, evo ti drži, molim te. Da si nabio te maramice pored hrane. Pa ne mogu, čekaj, Cale, vidi. Ne možeš kako tako, moraš da potiš reču. Vidi, sad pošto si ga ustro, sad ćeš morati da ga opereš. Idem da ga kupam, ajde ti reši ove maramice. Znači, sve danas ti moraš. Ajde, dobro, ajde. Da vidiš koliko je, znači to nije lako. Daću ti 20 evra, molim te. Naravno. Isto. Sve za par. Ajde, ljudi, idemo sada da ga kupamo, znači vidite, pošto je kakio. Ajde, polako. On se ništa ne buni. Znači, znači. Znači, ti znaš kako se peru? Naravno. Ja mogu na lavabo ili moram u kadu? Možeš na lavabo. Mogu na lavabo. Meni si u kadu stavio, čovječe Boži. Čekaj. Ova voda, dobla, znači, kod ruku da osim... Hladna je, čekaj. To majka mleko kada uzima, to. Majka mleko kada uzima. Ono da opita da vidi kako je dobro, znaš. Andrej je pod ruku, on ima osjećaj za život. Čekaj, čekaj, stani. E, sad je okej voda. Čekaj. A kako tako? Pa ima neki šampon, kako? Kako tako? A šta ga čupaš? Ne čupam ga, lijepo. Skidam mu to što je kakio. Pa znamo ga, puštaš, evo ti šampon. Drži ga, drži ga. A, čekaj. Dobro, dosta. Previše ti stavim, štedimo u pitanju. Čekaj. Laganim pokretima tako trebaš, zatim piraš. Ali moram celo da ga perem ili samo dupe? Jel ga perem celog ili dupe samo? Jo, gledaj kako si lazim.
Gole, dupe samo, da si ga bolje čuo. I ovako svakom treba da se pere kad idu vece. Znači sto pomeranaca pa sve odam pereš. More, pa, a nije to teško kad se uigraš, jednostavno oni samo seru na smene što kaže. Ne seru svi odjednom da kažem. Evo, popno sam. E sad, Andrej, nemoj da mi se umrsi, lepo. E, dobro, e, i sad samo mogu neki peškini. Naravno, isključivo pamuk. E, ovako. Vidi kako je aba malo. Andrej, molim te pusti. Znači, e tako, kuće se već prepustilo, kaže, oh my god, danas. Evo da vidimo da li je srećno. Pa ne smeta mu. Vrlo lepići mnoga. Svi se mnogo ljudi. Ja debilu, kaže, jel mu ovo repić ili noga? Sad da prebacuješ Andrija na Eli. E, idemo na sušenje zapravo, da. Sad ću ja, jednom rukom držite psa. Pa ti ja pomognem. Ne, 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 cale, nisam te dovoljno pratio. Sad da je retorni. Dobre. Sad ti pevaš kučetu da se ne istraumira. E, ovo sam dobro skonto. Lagan. Jel ovo dobro radi? Joj, boji se. Edua. Joj, plaši se. Pazi da se ne gica, stavi mu osnovac na šapice, kao da ne da ga ti spusti, može emotivno, da. Cale! Ali Andrija šta neće, neće. Šta neće, napio sam mu fenu dupe, normalno da će ga peče. Ajde, leđe. Drve malo pozicije. E, bravo. Sušiš, moram se sušiti. Idemo sada da špavamo. Bože, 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 vidi ga. Da si igrate. Stavili smo pomerance malo unutra da odmaraju. Cale je tu, pravi mi društvo, on je danas moj saputnik u čuvanju pomeranac. Putnik, namernik. Da, kako ti se sviđaju pomeranci? E, pa, s obzirom da imam dva pomeranca, meni je to svakodnevnica. Kako za tebi sviđa? Ali kako misliš da sad da ih ja čuvam? Ja sam ja dobar čuvatelj. A, nisi, iskreno ti kažem nisi, Andrija, zato što si mnogo grub si. Nemaš vremena ti za malo, to moraš, naš kapiraš, mora malo da imaš energije. Energija, pa ja imam energiju, ali ti kažeš da sam grub prema njima. A emociju, to je isto. Aha, dobro, dobro, eto, to je moja ocena, ja šta radim, takav sam, evo kakav sam. Evo te ocenim, od 1 do 10 za čuvanje pomeranaca, jaka sedmica. Jako sam se potrudio, i govno sam skupio i sve, tako jest, da... Jeste, ja sam govno pokupio, ti si govno. To je to. E, ljudi, sad malo gledamo, ne da bežite, gledamo malo National Geography. Čekajte, stanite, gde ćete? Ne sviđa im se ovo, daj menjajte kanal. Jer hoćete nešto pod? E, pa ovo im se sviđa, viš kako se gledaš, pazi s tim da ne padneš. Vidi ga ovaj, divici u životu. Ne, ne, gde ćeš, gde ćeš? Ja malo me pišu, inače. Ali ljudi, koliko su oni vjerni, gledajte, svi stoje i čekaju. Pa znate vi moji psi, ja ovim je Gricka, znate vi da bi moji psi, dva ih imam, srušili bi celu kuću dok nisi trepnu, a kamoli da ovako stoje mirni i da čekaju. Gdje si ti? Malo smo se izlizali. Ljubi, a neće on oći na nos, gled. Bože, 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 bože. Bože, bože, bože. Preslatki su. Društvo, oni su meni kuće bencene, ako ovo zimi te greju, ne moraš uopšte da imaš ćebe. Legli si preko mene, evo ga i tu prijatelj, baš onako, ko neko najljepše prirodno ćebence, još ti masiraju, malo hodaju po meni, meni ekstra. Bože, pa sad me prekriste baš, sad ne mogu da dišem od vas, vidi ga. Vidi ga, jaoj, uzeste mi fokus bre, ej. Da vam snimim da vidite, svi su došli ovdje kod mene. Ajde, dođite da ručkate ovdje dole. Vidi šta ja imam, vidi. Znam kog sam nahranio puno, a kog nisam. Ja ih ne... Aaaa! Ja ih ne prepoznajem uopšte. Dođi ti, ti mi deluš da nisi jela. Pobiše se, mora odvojno da im se da. Jao, oni me ujedaju. Ajde ti, malo ti nisi jela. Ej bre, sram te bilo, pa to morate nasamo bre. Izgleda ćete da dobijete uskoro male bebe. E ljudi, uzeo sam jednu bebicu, inače oni imaju oko 15 bebica trenutno, ali oni su tamo u prostoriji koja je najčistija prostorija u kući i ne sme tamo da se ulazi jer može da se unesu neki virusi ili šta god za bebe, oni su bukvalno u najčistijem prostoru, tako da sam donao ovaj 7 puta sam morao da operem ruke, da vam pokažem kako se dohranjuju bebe ako mama izgubi mleko. Znači prvo postoji ovo, evo ga on sad želi da sisa, ovo je neka za imunitet dohrana. I to ide samo jedna kapljica. E, uzeo je, dobro. Ga malo obrišem ovde. I nakon toga ima ovu kao cuclu. I on sam krene da vuče. Evo. Jo, kako stiše, gledajte, molim vas. Jel ceo ovaj špric popije? Da. Jao, ljudi.
ljudi moji. Inače oni jedu ovako na dva i po sata, tako da svakog treba ovako na dva i po sata. Ja neću snimati svakog, ali moram to da radim, što se radi. Ceo dan će mi proći u ovome. E, sad ću ja njemu biti kum i daću mu ime, krstiću ga. Znači, zvaće se Aki, pošto Andrija, pa kao Aki. I sad kreće merenje, idemo da vidimo koliko je težak. 189 je pisalo, sad se on pomera, čekaj. 189 grama, ja mislim, 188 grama ima. Aki, 188 sam rekao, grama. I onda se svaki dan ovako prati, ali treba da zapišem koji je danas datum. Koji je danas datum? 39. Sad smo zapisali, vraćamo ga u leglo kod mame, tamo u tu sterilizovanu sobu, gde ja ne smijem da uđem, gde ulaze samo doktori. To je veterinari, tako da ga vraćamo tamo i vidi, liže mi prste, možda još gladan. A za dva sata ćeš ponovo, je li tako? Tako je, bože, mala nuškica. Yeah. Ljudi, molim vas, vidite ovo, pre slatko ulje se sakrio. E, ali ovo bi zapravo bio prelep poklon nekome za rođendan. Ovako mu odneseš medvidiće i psić u sredini. Iskreno, ovo bi bilo prelep. Vidi ga, on je zaspao, molim te ga, vidi. A zamisli, neko ti donese ovako poklon i unutra je ovaj. Ja bi se oduševio, iskreno. Ovo mi je možda najlepši poklon koji sam do sad video. Ali, koliko on star? 15 dana. A koliko, sa koliko dana sme da ide u dom? Od 60. Od 60, dva meseca. Pa dobro, ne može baš ovako mali, ali... Ali može. Može da ga rezervišeš pa da ga ja dam kad odrasta. Tako je. Nikakav nije problem, Andrija, pomisli ga na meni, hoćeš reći, otkriti našoj naciji. Neću reći, to je tajna. To je tajna. Vidimo se za 15 dana. A jel on ostaje ove boje ili će postati svetliji? To vidi, možemo po kako hoćeš. Ako hoćeš crni, mi mu ubacimo serum, znaš. Mislim, kako možeš. Biće zlatni kao medved. Vidi kako ga emotivno maziš sa prstom. Jel, možda mu nisu dovoljno sterilne ove lutkice. E, dok pomeranci odmaraju, da vam pokažem sve pehare koje inače ova odgrivačnica osvojila. Za najlepše pse, znači Best in Group, ima ogromnih pekara, vidite ovo ljudi, Best in Show, znači čuo sam čak i da su u Americi osvajali, u drugim zemljama, ogromne, vidite ovaj pekar koliki je, Crbobran prvo mesto, znači pogledajte vi, cela kuća je Bečej Best in Show, cela kuća je ovako u peharima koje su njihovi pomeranci osvajali, kao najlepši pomeranci sa najboljim pedigreom. Šta je ovo? Korean. Oni su i u Koreji čak osvajali nagrade. All Breeds Dog Show. Best in Show. Stvarno svaka im čast. Vrnjačka banja. I svih delova, ono, gde god da su išli, evo i u Kini, ja mislim da je ovo Kina. Puppy Best in Group. Ne, i ovo je Koreja. Svega ima ovde. Evo i ovde na ovoj polici vidim još mnogo ovih pehara. I ovo je njihov logo. I društvo, to je to, prošle ceo dan, evo i komšinski psi se javljuju, ostali pomeranci otišli da spavaju. Sa mnom je tu Justin Bieber. Justin se zove, ali ja sam ga nazvao Justin Bieber. Ne želi mnogo da priča sa mnom, zanima ga tamo šta se dešava, Justine. To je to, nadam se da vam se svidio ovaj video, hvala puno VIP Pom Starsu što su me primili ovde i dozvolili mi da snimam ovaj video kod njih. Oni imaju još dosta pomeranaca, nismo uspjeli sve da ih snimimo, ali sam ja se potrudio što više mogu da vodim računa o njima. I obavezno, ako volite pomerance, zapratite VIP Pom Stars 2 na Instagramu, stavit ću ovde, to je njihov profil, i da im se zahvalimo što su mi dozvolili da snimim ovaj video kod njih. Tako da, ako vam se svidio ovaj video, obavezno ga lajkujte, subscribeite se na moj kanal, a mi se vidimo u nekom od narednih videa. Ćao!